Da li ste se ikada bavili kriminalom? Da. Vaš odgovor je... Aplauz kao nagrada za iskrenost samo. Znači da znate, sam moram prvo da pitam Natašu jeste li ovo znali? Jesam, da, znala sam. Nije vam to smetalo kada ste se... To ste saznali nakon što ste se zaljubili u vašeg supruga ili pre toga? Pre toga sam znala. Nije vam to smetalo? Pa ne. Verovatno mladost, ludost. Pa dobar je taj izgovor. Da. Jel' tako? Jeste vi to znali? Da. I? Šta, normalno mi da se drug bavi kriminalom? To nije normalno, ali... Jasno. Ali? Tako je kako je, jel? Njemu to odgovaralo je. Njemu je to odgovaralo, pa nek... Pa da. Dobro. Kažete mi, dok ste radili sa prostitutkama, koliko ste devojaka vi obezbeđivali? Koliko ste ih čuvali? Ma, menjali su se stalno, ne znam, to je bio za mnogo. I se dešavalo da neke devojke rade godinama, na primjer? Ne. Rešavalo se da devojke budu mjesec, dva dana i da se udaju onda tu kod nas po kraju i tako... Udaju se? Pa se vrate, se ode nazad za Ukrajinu, za Rusiju, pa dođu posle godinu, dve dana ponovo, pa tako, posle šest mjeseci zavisi. Jeste li se nekad vezivali za neke njihove sudbine? Jeste pričali nekad sa njima da saznate koje su sudbine tih žena, šta ih je nateralo? Pričao sam sa njima stalno, non stop, mislim, razgovarali smo. Normalne žene kao što su bile devojke, ovdje samo što je to vreme Rusije bilo... Ekonomski loša situacija, oni su bile ne primorane fizički, nego same su došle. To je bio njihov izbor, je li tako? Dobro, i trenutak... U tim parama su mogli samo da sanjaju tamo Rusiji koje su zarađivali ovdje. Da, da. Peto pitanje pred vama, ako ste vi spremni. Pitanje broj pet. Da li ste ikada koristili usluge prostitutki? Da. Vaš odgovor je istina. Jeste li za te usluge vi plaćali kao redovna mušterija ili je to bilo u sklopu vašeg posla, druženja? Pa kako kad? Evo kad je bilo u sklopu posla, druženjima, kad smo uzeli mnogo para, pa kao ajde, evo. Da ih častite, jel? I mogu da znam koliko se plaćalo za seks prostitutkama u to vreme? 100 maraka. 100 maraka? Da. To je za noć ili za seks? Sat. Za sat, 100 maraka. Dobro, Nataša? Nadam se da ne koristi sad te iste usluge. A i skupo je. A vala i skupo je. Jeste znali ovo? Znala sam. Ne smeta vam to? Pa sad više ne. Smetalo vam je u početku? Pa jeste pomalo, ali više ne. Sad se smirio, ne sme nigde da mrdne. Ne sme nigde da mrdne, ali tako? Dobro, vi ste baš zaljubljeni vaših supruga. Prešli ste preko dosta stvari iz njegovog života preko kojih možda neke žene ne bi prešle. Pa dugo smo zajedno. Možda je to... Poznajemo se mnogo dobro. Dobro. Odrasli smo zajedno. Sad ćemo da vidimo koliko ga poznajete. Možda ima nekih stvari koje... Saša, ako odgovorite iskreno na ovo šesto pitanje, zaradit ćete 100.000 dinara. Jeste li spremni? Da. Pitanje broj šest. Da li mislite da ženama pružate nezaboravan seks? Da. Vaš odgovor je... Mislim da ste ovoga trenutka dobili uzdahe divljenja od muškaraca sa ove strane. Ja vam čestitam, 100.000 dinara ste zaradili. Čestitam. 100.000 dinara prvih.
Nataša, vi niste bili na poligrafu i niste prošli to rigorozno testiranje koje je prošao vaš suprug. On je odgovorio na pitanje da li misli da ženama pruža nezaboravan seks. Da, poligraf je rekao da je to tačno. Ja ću vas da pitam, je to tačno? Tačno. Bro? Evo viču, bravo majstore. Saša, pred nama je drugi nivo piramide. Ima 5 pitanja koje će biti teža i za nijansu intimnije. Ako odgovorite iskreno na tih 5 pitanja, možete zaraditi 250.000 dinara. Ako sada rešite da odustanete, onda idete kući sa ovih 100.000 dinara. U svakom trenutku drugog nivova možete odustati pre nego što otvorim pitanje i onda imate svojih 100.000 dinara. Ako slažete, gubite sve. Šta je vaša odluka? Da li idete dalje ili... Idemo dalje.